dolazi ovde, ide u čizmama da se štalu sa Banetom Čolakom, koja priča kako bi se ovde, dok je muž bio tu sa pola njih, a onda ona uzme i priča kako se ti ljubio i ona kao neće to nikom da kaže. Vidi bre, kravo jedna, znači ti si zadnja koja možeš da pričaš o moralu i o svemu. Debilčinog muža si našamarala, istukla ga, isterala ga iz realitija, zato što si pokvarena i bezobrazna. I ti mi se kući, ali mi se i ostaje da smradovima kažem da su smradovi, kultonima da su kultoni. Ja tako meni kaže Miković, nemaš stav kraju, čas se hoćeš... O, našo ti priča. Kako ti drugarica Jelena Golubović? Čemu pričamo, prijatelj, imaš 35 godina kralju, u životu, kad se okreneš, samo ko ti je nešto ispalo možda vidiš. Znači sad nađeš najsrećniji... Prije 11 godina se pojavio na televiziji, bio voditelj, bio sve, ništa u životu, napravo, jesi ti sa što pričaš. S Jelenovce danas domuđavaš kako ćeš da odeš na meso, da nikom se što ne kupi. Što najgore, brat, to se lijepo ponaša. Ja sam grc. Postala smiješna. To je bila priča ono veče. Ovaj to sam samo rekao i to je to. Što se mene tiče. Volim. Priča je bila, mi smo sjedili nekih 10-15 dana prije toga. Smo sprdali. Rekao sam joj da to ne treba da radi, da sigurno ovde niko neće biti s njom, iz ovog ili onog razloga, neće pred kamerama, neće ovako, neće onako, da je zadnja koja treba da priča tako nešto, da nagađa o čovjeku koji ima porodicu napolje, koji ima dijete, i da te njihove priče rekla, kazala, mogu da dobiju stvarno jednu totalno drugu sliku napolju od neke njihove sprnje, to je jako neozbiljno nešto tako iznositi, reći videla sam ovo, videla sam ono, pa sinoć kad smo pričali nije baš tako vidjela,